držimo loptu, to sam ja kao sportista i ta slika je meni tu. I sad ja tu sliku ako povećam, tu će biti ovako velika slika, a mogu biti da je smanjim, da bude ovako malo, malo, malo. E sad, ajde, ti si sad rekla se da se poveća, ali tako, ajde sad se smanji, pa onda prođi tako smanjena, pa da vidimo, može će biti neke razlike, može? Samo prvo to uradi, pusti Marga da... Mislim da nije, da pa se... Znači, prvo se skoncentriš, onako udahni i... I onda... Kad to urediš, onda prođi. Gledajte u njegu, nemoj ti gledati tako. Šta bi sad rekli za nas, ona smanjila ili povećala? Pa, koji razdoblji se smanjila? Smanjila se. Znači, mi preko ovih nekih čula, ajde njih dvoje da probaju. Ali kad kažem povećate, povećate ga bude tri puta veće, da bude veliko ko ovo. Dođi tako. I samo ćete da pustite na vaše nesvesno, da se skoncentrira, čovjek ne ove toga. Kada Luka bude tamo krenuo, znači on kad bude krenuo, vi ćete zatvoriti oči i uši i pustit ćete vaše nesvesno da dobije informaciju da se on poveć kakav vam je osjećaj. A nećemo ga vidjeti? Neće ga ni vidjeti ni čuti, jel po koracima možda provališ. Znači ovako ćete ovako i zatvoriti uši i samo ćete se, ajde malo tu radite, samo da se priviknete na ovaj, kako je to. Dobra. I sad kad on bude, ti sad smisliš šta hoćeš. Ti znaš da uši zatvoriš. Može. Malo ostani s tim. Dobro. I sad vi zapušite ovako uši i oči i samo osjećajte. I sad ćemo kad uđe. Okej, dobro, možemo otvoriti. Šta misliš, ti je se povećao ili smanjio? Smanjio. Ti? Povećao. Smanjio. Povećao. Povećao. Smanjio. Smanjio. Dobro, tri i tri, zato što ovo nije skradio ovo nekad. Na. Ajde malo da vežbamo taj aparat. Sve se ruke bilo, da si povećao ili smanjio? Povećao. Ajde, ti, Ana. Da osjećaš, kako ti razvijaš? Pa ti ćeš samo naći način, instinkt. Onako, dozvori nekako, pošto imamo samo ovih pet čula zvanično, pusti ova druga čula da radi. Pa možda će ova druga čula da osjeti. Za neke druge. Ajde, malo razmisli. Ne možeš da se ovo meni ti ne bagatiš, ali tek ništa. Kako to hodaš, pa bi se tu našao, ali ne znam. Ok, smisli to, ako je povrdu, znači koji se boš ogromna, ako on smanji se boš kao zvrce. Ok? Dobro, ajde, osjećajte malo. Dobro.
Šta ti imaš čuka? Ti povećao ili smanjio? Možda kažeš i da nisi sigurno, ali ću ono još jednom odproći. Pa... Šta ti ono onako osjećaj? Mislim da se povećao. Ti? Povećao se. Ti? Aha. Povećao. Aha. Povećao. Dobro. 5-1. Šta si uvarila? Povećao. Povećao. 5-1. Dobro. Dalje. Ono što mi je važno, samo ako se smanjite, smanjite da budete vrlo mali, ako se povećate, da budete veliki, da budete bar kao ova zgrada. Možete se smanjivati i tako što kad izdišete, zamislite da se smanjite, a kad udišete, zamislite da se povećate. Ali zato kažem da zapuši uši, znaš. Dobro, možeš da zapušite uši i oči, ne znaš šta si? Dobro smo. Ok. Ček sam mi se što. Dobro. Šta ti misliš ovdje? Šta je ovdje? Smanje. Dobro. Smanje. Dobro. Smanje. Smanje si sigurno. Smanje si. Dobro. Kako je to moguće da ste znali? Ovako prvi put. Prvi put. Da. Prvi put. Ne mogu zamisliti rolo kad je povećan. Ne možda zamisliti? Ovo je interesantno. Daj mi rolo. Ovo je zatvori ovo u oči, zatvori. Možeš da će ovaj. Ok. Kako se da da bila? Smanjila se? Povećala se. Šta ti misliš? Smanjila se. Povećala se. Dobro, to sad možeš sam da vežbaš, ono da ono osjeti to kad si ti povećaš. Kako se zoveš ti? Niko. Znači, Nikola vama da demonstrira, a vi, znači, ono što je važno, vi ćete da zatvorite oči i uši kada vam budem rekao, a ti sad zamisli to kako sebe doživljavaš. Šta je ono što si ti, onaj tvoj kor? Ok? I sad, zatvorite oči i uši. Najviše odgovara za tenis. Nekim ljudima odgovara da budu veliki. A nekim ljudima opet odgovara da budu mali. I koliko mali, to je do vas. Ali ono što ja kažem, na treningu vežbajte to da se povećate, pa da radite ko veliki vežbu, pa onda se smanjite, pa ćete naći šta je ono što vam je najbolje. A druga stvar je, na primjer, kada ste u gužvi nekoj, i puno ima ljudi, ja možete napraviti eksperiment, vidite ušće, pretpostavljate, to znam, vidite ušće, tako tamo na puno ljudi. Kad uđete u ušće, prvo se povećate malo. I onda tako povećani hodete. I primećujete šta rade drugi oko vas. Čak i kad vas ne vide, oni se sklone. Zato što ta naša nesvjesna komuniciraju. Kako nauka tu svašta nešto kaže, ali vi probajte pa ćete vidjeti da li radite. Kako ona stoji i šta li se dešava sa telom. Dobro. Ja ću vas sad tebi zamoliti
da se ti setiš nekog meča, da, da, koji je baš počeo onako loše. I puno se trenirala i počeo loše i ono prvi udar se izašao napolje. I ovdje ono se sve oreze. I drugi udar se je isto izašao napolje. I krenulo loše. Da si imala neki meč? Ja bih volio da se vratiš u taj meč i da se setiš onda da setiš onda kako si se osjećao ili kako je to bilo. Možda si izgubila taj prvi gen. I kada se da nastaviš da igraš, ali drugi ova devojčica se razigrala. I tek je počela da igra još bolje i bolje, a ti sve loše igraš. I pokušao ga se na razne načine, ali baš ništa, te ja ništa nije išlo. I kad se završio taj meč, ja bih volio sad da prizoveš kako si se osjećala tada. I kako ti je bilo. Da sjetiš kako ti je bilo. Da si nezadovoljna. I da prizove to osjećanje u sebe. Evo. Znaš ono da budu svom telu, to ne zadovoljstvo i baš je loše bilo je. I sad ću se zamoliti. Jeste vidjeli kako ono stoji i sve? Dobro, okej. Okay. Znači malo to. Znaš, sad ćemo ići ono lijepo osjećanje ovo obuđe, ovo je baš bez veze. Dobro, neko povraća u druži, a neko osjećanje. Dobro. Ja ću sad prvo zanoviti da sad nađeš neki meč gdje si bila ono, super ti išlo i ono, znaš, to je to, trenirala sam. Ima. Može? Ima. Nađi taj meč, a idemo u njega. Okej? Okay. Idemo tamo u taj meč. I ti počinješ da igraš i ono uđe prvi forehand, drugi uđe isto. Ono to nešto pogreši. I ti osjećaš ono krenulo. Ide ti, kako god da udariš, ono ulazi, ulazi pored linije. Radiš ti nogama i sve, ali ulazi pored linije. Ide sve bolje i bolje, vodiš 1-0, pa 2-0, i već kako je bilo. I onda to nešto, da već se nešto krene, ali ti si ono sigurno u sebi, peglaš. I sad hoću da prizoveš taj osjećaj u telu. To da si sigurno u sebi, da ti ide dobro. I možda kao da imaš neku pumpu ovdje u stomaku, koja ti pumpa taj osjećaj. Nije tako kako je, možda ti ćeš tamo, budeš tamo. Pa. Ne znam, dobro mi je. Dobro ti je? Da. Dobro mi je, čudno se. Ok, dobro. Ono što kod nje, na primjer, nije velika razlika, ste primijetili, nije velika razlika. Diše, diše češće. Malo diše, kad je dobro, onda... Više se trza. Više se nekako trza, a ima taj neki grč u ustima i kad je dobra, k'o da je neko ne gleda, ono, ne znam, kakav je tvoj? Malo je podigla brada. Malo je podigla brada. E sad, pazite, ovo su sve neke sitne stvari, od vina meča, nema ti li vremena da otrotim dva put, gledajte, a, dišeš, a, što ti je tako, nego, samo možete gledati neke velike stvari, ali ovo kad se povećate i kad se smanjite, to utiče na vaše telo. Jel, ne možete se... Oh, hello!